sam Radmila Adamović-Rauković, diplomirani inženjer hidrotehnike i zaposlena sam u JKP Vodovod, Sremska Mitrovica. Gradonačelnik grada Sremske Mitrovice je formirala radnu grupu za praćenje projektne dokumentacije koja će nastaviti praćenje izvođenja radova na fekalnoj kanalizaciji. Znači, predviđa se nastavak radova fekalne kanalizacije u južnom delu naseljenog mesta Laćarak, tako da je u toku izrada projektne dokumentacije i nakon samog pribavljanja te neke tehničke projektne dokumentacije i pribavljanje građevinske dozvole započeće izvođenje radova. Ukupna dužina fekalne kanalizacije je oko 13 km mreže i u okviru same tim projektom će biti definisana i potrebna izgradnja i crpnih stanica koje su neophodne za funkcionisanje te fekalne kanalizacije. Danas ćemo započeti snimanje, geodetska snimanja, izradom te podloge, KTP-a takozvanog, i time će se obezbediti potrebne geodetske podloge projektantima da bi nastavili izradu projektne dokumentacije. Ja sam Vesna Skakun, predsednica Saveta mesne zajednice Laćarak. Nastavak kanalizacione mreže u Laćarku je izuzetno značajan za naše meštane jer se rešavaju mnogi problemi naših meštana u Laćarku. Znači, samim tim sprečava se i širenje zaraza i na osnovu toga se rešavaju mnogobrojni problemi u Laćarku. Izlivanja septičkih jama, tako da je samim tim rešenje veliko izgradnja te kanalizacione mreže.